Dobrodošli na 15. uvodu u radikalne teorije. Današnja tema je dekonstrukcija, odnosno privatno, javno i zajedničko. Gosti su nam Petar Bojanić i Igor Cvejić iz Beograda. Prvo nekoliko reči o dekonstrukciji. Ja se čuje? Čuje se, dobro. Otkad postoji dekonstrukcija, postoje i dileme vezane za dekonstrukciju u vezi toga da li ona može da ima neke političke implikacije. Svakako postoji način da se dekonstrukcija predstavi kao poduhvat koji je uvek već političkog karaktera, jer ona demistifikuje, ona prevazilazi granice, ona destabilizuje hijerarhije, ona radikalizuje sumnju, ona ukazuje na aporetične i neizvesne tačke onoga dominantnog itd. itd. Neprijatelji dekonstrukcije su ponekad tvrdili da je Deridina filozofija nihilistički anarhizam koji uništava tradiciju i delegitimizuje vladajuće kategorije zapada uopšte. Tako je, na primjer, u kultnoj knjizi neokonzervativizma, u knjizi Alana Bluma, dekonstrukcija bila opisana kao opasna strategija, kao virus koja je najviše odgovorna za krizu američke kulture. Dekonstrukcija je, prema takvoj interpretaciji, zapravo destrukcija i ništa drugo. Sve u svemu, Deridina filozofija ne samo što nije bila indiferentna prema društvenim pitanjima, nego je podrazumevala neprestanu refleksiju političkih, pravnih i ekonomskih pitanja. Onima koji su dekonstrukciju optužili za nihilističku neodgovornost, odnosno onima koji su, na primjer, naglašavajući fašistički angažman Heideggera i Paul Demana, govorili o opasnim korenima dekonstrukcije, takvim kritičarima ova misaona strategija može da se suprotstavi Deridine višeslojne tekstove o daru, o kosmopolitizmu ili o temelju autoriteta. Voleo bih da citiram dve rečenice od Deride koje su simptomatične u izvesnom smislu. Prva rečenica glasi: kao levičar nadam se da će dekonstrukcija doprineti tome da politizujemo i da repolitizujemo levicu. Odnosno, ovaj mislec koji je jednom rekao da je i da je dirnut kada čuje Internacionalu, izgovorio je i sljedeću rečenicu: dekonstrukcija nikada nije imala drugačiji smisao i interes nego da bude radikalizacija, i to u okviru tradicije izvesnog marksizma, u duhu izvesnog marksizma. I sjetimo se toga da je Perry Anderson napisao još sredinom 90-ih da je Pariz centar konzervativne reakcije. I Derrida je napisao tu knjigu o Marksovim sablastima u takvoj okolini. I na kraju bih postavio samo tri pitanja u skladu sa duhom postavljanja pitanja u dekonstrukciji. Ako dekonstrukcija postoji samo ako postoji nešto što se ne može dekonstruisati, zašto je to nešto pravda, odnosno pravednost? Drugo pitanje, ako je dekonstrukcija, barem u izvesnom smislu, negativan poduhvat, kritički poduhvat, kako je moguća institucionalizacija nje same? I treće pitanje, da li dekonstrukcija može da se upusti u poje onoga političkog ili je osuđena na to da ostane puka etička lamentacija? Naš gost je Petar Bojanić, direktor Instituta za filozofiju i društvenu teoriju Univerziteta u Beogradu i Centra za etiku, pravo i primenjenu filozofiju. Gostujući je profesor na univerzitetima u Beogradu, Torinu i Rijeci. Nakon završenog magisterija na Filozofskom fakultetu u Beogradu, nastavlja studije u Francuskoj, te magistrira i doktorira pod mentorstvom Jacques Derride i Etienne Balibara na univerzitetima Hes i Paris Dix, odbranivši tezu Posljednji rat i institucija filozofije. Jednom nam se dogodilo, čini mi se, da smo imali gosta koji je znao onog čovjeka o kojem je govorio, to je bio Leonardo Kovačević, on poznaje Ranciera. I Petar je bio gostujući profesor na univerzitetima Cornell, Aberdeen, Bologna, Westminster i Institutu za humanističke studije Birkbeck College-a.
Autor je više knjiga kao i velikog broja studija i članaka. Saradnja Gerusije sa Petrom traje već jako dugo. Recimo, ove godine imamo plan za novembar da ćemo napraviti neku konferenciju na institutu o neoliberalnoj državi. Imamo još nekoliko planova. Dragi Petre, hvala ti što si prihvatio naš poziv i što si došao kod nas. Hvala tebi, Mark. Hvala vam puno što ste došli. Meni je veoma drago što sam ovde. Spremio sam se tako što sam čitao manifest Gerusije koji je objavljen u broju 3. Je li tako? U broju 3. U manifestu, u gerusijanskom takozvanom manifestu, dominira nekoliko reči o kojima ću ja danas govoriti. Dominira starost, mi, znači subjekt koji piše manifest je obično mi, pa je i ovde mi, filozofija, radikalnost, izokretanje, nekoliko puta se pominje reč institucija, grupa. Na jednom savršenom mestu, na 359. strani, od starosti se kreće na stvar i kaže se Gerusija je stvar, stvarost, a svi smo mi stvarci. Pominje se reč borba, rad, disciplina. Disciplina je reč koja, ili pojam koji je veoma malo obrađivana, veoma često se ponavlja i verovatno će uskoro biti dosta studija ili knjiga o disciplini. I na kraju, u pretposlednjem pasusu, pominje se reč koja je meni mila danas i o kojem bi nešto govorio, to je reč kontra. U italiku, kontra kakva stoji, kakve nema u naslovu, jer je kontra ovde transkribovana, te tako kontra interesuje me, to sam napisao, šta je to kontra, koji je odnos Deride institucije, odnosno šta je po Deride institucija, to je dekonstrukcija, to je šta je to kontra institucija ili kontra institucion, kontra namerno sam ovo ostavio u našom, kako da kažem, nisam ponašio tu reč koja može da znači različite stvari. Interesuje me šta je dekonstrukcija, da li dekonstrukcija pripada radikalnim protokolima, znači odredit ću veoma brzo šta bi moglo da bude, šta mislim da jeste radikalno i da li je, odnosno kako to kontra ili kontra institucija čini od Gerusije, opravdava radikalnost Gerusije. Da bih odgovorio na ovo pitanje, razmotriću Deridin odnos prema institucijama, teoriju institucije i filozofskih institucija. To su dve različite stvari, znači teorija institucije i teorija filozofskih institucija. Odnosno ideju kontra institucije. Kontra institucija se pojavljuje Saint-Simon prvi put. Pominje ovu reč, ona je veoma retka, to jest ova konstrukcija je sintagma je veoma retka u francuskom jeziku. U odrednici institucija postoji šta jeste to kontrainstitucija u različitim rečnicima, isključivo se pozivajući, opravdavajući tu reč sa nekoliko upotreba koje je uradio Saint-Simon. I na kraju posebnu pažnju posvetit ću jednom od poslednjih Deridinih tekstova. Znači, odredit ću to šta to jeste, šta je po Deridi kontrainstitucija i da li Gerusija ili jedna buduća kontrainstitucija zadovoljava, ponavljam, radikalno, zadovoljava reč radikalno, ono, pojam ili protokol radikalnosti, zadovoljava našu participaciju u toj kontrainstituciji, odnosno drži vrata otvorenim i očekuje nas još tu i na ovom mestu. Čuli ste, ja sam vrlo malo pisao o Deridi, mislim, iskoristit ću ovde priliku i odmah ću od toga krenuti da se na izvestan način svrstam, pošto je filozofija obično esnafska stvar, da se svrstam za Deridom, to jest, da nekako opravdam zašto sam to radio kod Deride i zašto
bez obzira što ga ne čitam više ili čitam mnogo manje i što imam samo dva teksta o njemu, osim diplomskog, zašto bih tu poziciju branio koja je pre svega, ne bih govorio o dekonstrukciji, koja je, da kažemo, kontrainstitucionalna, kao nekakvu, citirat ću tekstove, napravit ću kao nekakvu veliku preambulu za neki tekst koji će biti kompaktniji, jer u isto vreme, to jest u poslednje vreme se bavim nekakvom teorijom institucije i nameram je da napišem šta je to teorija institucije. Objavio sam zajedno sa jedan zbornik institucije, institucionalizam, sa Ivanom Mladenovićem. I cilj mi je, recimo, to Deridino shvatanje kontrainstitucije, odnosno, gdje mi je, ponavljam, Gerusija pravi primjer, iako ja sam pokušavam da od institucija koje pravim i u kojima radim, da unesem taj element ili da izvučem to kontra institucije. Kažem, ovo mi služi za jedno poglavlje u toj knjizi koje se bavi francuzima koji su govorili o institucijama, znači, i to je jedna od teza koju ću na brzinu samo pomenuti, odbraniti, ako mogu, da nema nikakve razlike u instituciji, u institucionalizmu, u institucionalizmima Deleza, Deride, Badiua, odnosno Foucaulta, da je ona potka koja je postavljena kod Robespierre-a odmah posle revolucije neizneverena, da je to jedna te ista stvar, ista ova stvar koja se pominje u manifestu. Da li je prvo Derrida, jednom svojevremeno sam čuo jednog velikog kabalistu ili teoretičara kabale, Moshe Idela, kako kaže, da je veoma često razgovarao s Derridom, pa mu je rekao da on uopšte nije nikakav radikalni, da postoje rabini koji su mnogo radikalniji u interpretacijama, tako da Derrida bi spadao u neke koji su mnogo manje radikalni. Znači, ja se potpuno ne slažem s tim. Znači, ja mislim da je ovo najradikalnije što možemo dobiti, u smislu, onako kako ja mislim, kako bih odredio zajedno sa Foucaultom šta je to radikalno. Mislio sam radikalno, napravio sam zbornik jedan sa Klepecom, šta je to radikalno, gde me je interesovala jedna optika koja nije Derridina i koja je, kontra koja je Derrida bio, a to je kontradestruktivna varijanta. Naime, ja ispitivao sam kada možeš da ubiješ, odnosno kada i pod kojim okolnostima, pod kojim uslovima je dozvoljeno ubiti, uništiti, iskoreniti, što sve radikalnost nosi sa sobom. Pokušavajući da pronađem, pronađem sve te pošto je Derrida kompletno antidestruktivno raspoložen, pokušavajući da vidim da li postoje zaista takve neke situacije koje čine radikalnost te vrste opravdano. Potom, kad sam rekao svrstavam se u kom smislu? Nedavno je pre 20 dana objavljen tekst koji se zove Balibarizam. Možete ga lako naći na netu. Balibarizam, autor je Englez i nije bitan sada u ovom da ga pominjem, koji počinje time da Badiou na nekoj konferenciji koja je bila u Kaliforniji kaže, Badiou i Balibar učestvuju i Badiou kaže ovo je reformator. Balibar je reformator, a ovaj se brecne i kaže mu, gospodine, ako sam ja reformator, vi ste teolog. Znači, mene interesuje ta opcija, to reformatorsko, šta je iza tog reformatorskog, što je i Derridino i što bih ja potpisao i tu se sad ovako preliminarno i bez ikakvih pretenzija svrstao. Znači, to je to pitanje, znači imate, zamislite situaciju mladog Robespierre-a koji
koji je ko zna koliko doneo naredbi koje vode, radikalnih naredbi koje vode određenim destruktivnim radnjama, i zamislite sada tog istog Robespjera koji počinje da govori naglo o institucijama i suprotstavlja ih korupciji, suprotstavlja ih, iskazuje veoma jasno da sve ono što nije institucionalno je neprijatelj revolucije, da je sve što nije institucionalno je koruptivno, sve što nije institucija je korupcija, da je institucija, šta je korupcija? Korupcija je misliti na sebe, znači institucija je nešto što se ovde, što implicira ili instituciju implicira taj ton mi u Gerusijinom manifestu i implicira da nas je više. Taj moment, znači taj prelaz, i da li su te dve prakse, ta prva revolucionarna i ova druga, da kažemo, institucionalna, odnosno da li je Robespjerov institucionalizam i dalje radikalan u oba ta perioda, odnosno da li je radikalan do kraja. Znači, šta je u stvari radikalno? U tom, pošto na ovom jeziku u stvari ne zna se da li se piše zajedno ili odvojeno, znači šta je u stvari, šta je zapravo radikalno, reći ću pomagajući se tri neka momenta ću izdvojiti i stavit ću ih pred vas. Međutim, ono što me zanima jeste ta stvar koja postoji u manifestu Gerusije, jer je šta je u stvari radikalno, znači šta je to u stvari što je radikalno, to je ono što me posebno zanima i čini mi se da tu sad najbrže moguće možemo da se setimo da kod Dirkema postoji nešto što figurira kao stvar, kao što postoji i kod nas u jednoj grupi, ili u grupi koja se zove Gerusija, nešto što figurira kao stvar, kao naša stvar, što nas povezuje, što veoma često pominjamo, naša stvar, stvar, stvar koja je tu. U stvari je radikalno ono što stvar čini, da to što je između nas, što kruži između nas, što daje grupi, grupost, starost, to je to što se u stvari pretvara u identitet grupe. Znači, trenutak kad se kod Dirkema stvar pretvara u identitet, kad jedna grupa, kad iz stvari postaje subjekt, dobija svoj identitet, mislim da je to radikalno i da je to uslov, jer radikalno podrazumeva pre svega grupu zajedno, više, plural, a da je to jedan od ključnih uslova radikalnog. Znači, bez obzira što radikalnost u sebi ima tu igru sa korenom, sa iskorenjivanjem, sa okopavanjima, sa čišćenjem, sa uništavanjem, zamenjivanjem itd. itd. Radikalno, najmanja odlika radikalnosti je, ja mislim, i zato mi se čini da je institucija pogodna reč, nekakav rad, zajednički rad ili kooperacija ili, ako hoćete, operacija. Znači, kad se obično kaže, znači, ono što me pre svega interesuje, jel, i zato institucija kao nekakva lozinka tog procesa jeste kako grupa nastaje, kako se grupa konstituiše kao grupa, kako ja postaje mi, u kojim trenucima u istoriji mišljenja se pojavljuje mi, da li je moguće i drugačije od manifesta izgovoriti iz mi, jer u manifestu ovde lepo se kaže, Badiou se citira, došlo je vreme da se kaže da, došlo je vreme da se kaže da, ne, došlo je vreme da mi kažemo da, znači trenutak kada mi, kad ova grupa kaže mi, trenutak arheologija tog mi u istoriji mišljenja i ta stvar koja kruži između članova, to jest, ako hoćete, šta je to što lepi članove, odnosno šta je to što lepi, što drži članove zajedno, jer je to u stvari odgovor na instituciju, odnosno, ako hoćete, na kontrainstituciju. Znači, kada kažemo kolokvijalno
to su samo reči, recimo, to ne vredi ništa jer su samo reči, to nije dovoljno radikalno, to nije dovoljno konkretno. Šta to znači? Šta to znači nije dovoljno konkretno? Odnosno, zašto smo mi kao, pozajmit ću ovo mi jer se osjećam bliskim, Gerusiji, da li to mi je, zašto smo mi izabrali da i kakvu to mi filozofiju ovde upotrebljavamo da bi bili radikalniji, to jest u ovom smislu da bi bili konkretniji. Ako pogledate šta znači reč konkretnost, vidjet ćete da je konkretno isključivo i samo ono što je razvijeno, znači da je konkretnost u sebi podrazumeva da rasteš, da se razvijaš zajedno sa, to je to kon, krescere, a filozofija omogućuje da ono što je pred nama, ono što jeste konkretno, to je isključivo nešto što je obrazloženo u svom razvoju. Znači, filozofija figurira kao brine se ili disciplina filozofije jeste doći do konkretnog, a doći do konkretnog to znači pokazati to, tu stvar u razvoju pred drugima, odnosno pred grupom. Te tako, kada Marks u nemačkoj ideologiji razlikuje filozofiju i studije stvarnoga sveta, on upotrebljava Wirklichenwelt, on razlikuje, sećate se, filozofija odgovara onaniji, a studium de Wirklichenwelt odgovara seksualnoj ljubavi, seksualnom odnosu, on to piše Geschlechtsliebe. Znači, kad on daje prednost, ona mu u stvari govori šta mi, odnosno šta je plan kome ja mislim da se Derrida, koji je Derrida sledio, šta je plan tog izučavanja, kako se konkretizuje, odnosno na koji način se to izlazi iz filozofije, prelazi u izučavanje stvarnog sveta, upotrebom, ako hoćete, filozofije na prave načine, na pravi način, a to su disciplina, pojam, sve to što postoji tu. To je jedan element tog nekakve preambule. Drugi element je Deleuzov, slovo G ili slovo Ž, abecedera, i tu je jasna stvar kako on određuje šta je to levo, što ćete videti na nekim mestima kod Deride, ja mislim ja ću ići tu brzo, a to je da polazi od negacije, šta to nije levo, nije levo je partir de soi, kaže, nije levo početi od sebe. Znači, ono što nije levo je početi od sebe, a ono što je levo podrazumeva, jer je levo je, kaže, stvar percepcije, ono što jeste levo podrazumeva, levo je fenomen percepcije, ono što jeste levo podrazumeva horizont, prvo horizont, prvo svet, Evropa, u ovom slučaju Francuska, Novi Sad, ja. Znači, ja sam na kraju. To je opet, kako da kažem, prilog tom mi, horizont mi koji urniše to ja, mora da ga urniše gramatički, pošto je veoma teško ispisati zajedno jedan tekst. Zato sam i Maju pitao pre, kako ste vi ovo pisali, ko je dao prvu ruku manifesta, kako je kružio tekst itd. itd. U suštini može jedan, čini mi se čak ni da ne može niko da blefira više ruki. U tome je i smisao konkretnog, odnosno konkretnosti. I u tome je smisao da grupa ostaje, da opstaje, zato što, ne zato što su je pisali svi zajedno, nego zato što je pogođena stvar, zato što svi diraju tu stvar. Radikalno, najprostije, da ne bi lutali, i najmirnija varijanta je Foucault u Rođenju politike, 42. strana, kaže eksplicitno da tu pravi jedan mali pasaž o tome šta je radikalno, šta je radikalizam i šta je radikalno, i kaže da je pojam radikalno ili term, on ga ne zove pojam, što i nije na kraju kraja pojam, treba vidjeti zašto nije, odnosno šta znači to pojam ovde, da li je to isključivo izašlo iz Deleuze, ali dobro, to se nema veze. Znači, radikalno, prvi put upotrebljeno na kraju 17. veka, početak 18. veka, da je to u stvari pozicija onih koji hoće da
suprotstavljajući se javnom pravu suverena, da pronađu ono što je prvo, što je izvorno pravo ljudi. Znači ono što je, da je radikalno je to što je, znači biti radikalan je pronaći nekakve osnove, početke unutar prava, ono, ili ako hoćete izvore prava, još prostije. Znači, što to znači? To je pronaći izvor mi, izvor ja, ti, što jedino mi zatvori. Mi ne postoji, nije tačno, zato hoću da pričamo protiv, nije tačno da mi implicira vi ili implicira oni. Mi u horizontu, ako se misli kako treba da se misli, to ima Semjon Frank, jedan Rus, je mislio to neposredno posle revolucije u emigraciji, jer je rekao vrlo prosto da mi pokupi oni. Znači, mi pokupi sve vrste protivljenja. Znači, protivljenje nije kontra. Kontra ima neke druge tajne. Robespierre, nekoliko citata. Zašto Robespierre, pa onda ta Badiou, Deleuze, Foucault, Derrida, gde je isto. Robespierre, citat, ako jedan čovek nema uopšte prijatelja, izgnan je. Ako jedan čovek nema uopšte prijatelja, izgnan je. Drugi citat, onaj koji kaže da ne veruje u prijateljstvu, izgnan je. U prijateljstvo, izgnan je. Ako jedan čovek počini zločin, prijatelji će ga progoniti. Ako jedan čovek počini zločin, prijatelji ga će ga progoniti. Znači, zašto institucija kod Robespierra? Kaže, potrebno je lični uticaj zameniti kroz institucije, snagu i nefleksibilnu pravdu zakona. Znači, revolucija je učvršćena. Dve tačke. Nema više ljubomora niti dugog čekanja. Nema više pretenzija ni prljanja. Institucije imaju za predmet da činjenično ustanove sva socijalna i individualna jemstva kako bi se izbegli nesporazumi i nasilja, da zamene, substituje na ova mesta, naslednike običaja naslednicima čoveka. Neću tu sad nešto, Bog zna šta, raditi sa ovim autorima. Pogledajte tekst Šta je filozofska institucija kod Badiua, kako se on odvija. On je napisan upravo u kontekstu kad je i Derrida mislio instituciju, to je povodom 89. godine povodom osnivanja koleža Internacional de Filozofiji. Pogledajte Foucaultove stavove neposredno, Foucault, antiinstitucionalizam, Foucaultovo nastojanje da se bude kontrainstitucija, Foucaultovo nastojanje da se, čini mi se da u društvu kako je naše, u diskusiji sa Chomskim 71. istinski politički zadatak jeste kritikovati igru institucije koje izgledaju neutralne i nezavisne, kritikovati i napadati ih na takav način da bi političko nasilje koji se obskurno upražnjava unutar njih bilo demaskirano i da bi se onda borili protiv njih. I na kraju pogledajte, lako je pronaći tu, mislim, nije baš lako, ali prva knjiga Deleuzeova o instituciji i instinktu, koja se sastoji od 70-ak fragmenata ključnih o vezi institucije i instinkta, govori, objašnjava taj prvi početak, nakanu Deleuzea i želju da konstituiše nešto što se zove revolucionarna institucija. Da objasni, citat, kako bi to trebalo da budu savršene institucije, to jest one koje se suprotstavljaju svakom ugovoru i pretpostavljaju tek najmanji broj zakona. Zakoni povezuju akcije, oni ih imobilišu i morališu. Čiste institucije, bez zakona, bi po svojoj prirodi trebalo da budu modeli slobodne, anarhične akcije koje u neprestanom pokretu, neprestanoj revoluciji, u stanju konstantne imoralnosti. Koja je razlika između, normalno to Deleuze, to je prvo njegovo bavljenje Humom i pokušaj da razlikuje ugovor i instituciju, da ponovi razlikovanje institucije Humovo,
poenta institucije i zašto je manifest ili povelja jedne grupe podrazumeva da su vrata otvorena i to je to protiv, to kontra koje institucija kao takva treba da ima. Da insistira na otvorenim vratima, jer zatvorena vrata su, jel, zatvor, metalna vrata, zatvor ili šta ja znam, pošta koja ima radno vreme ili ako nema radno vreme ima čuvara itd. itd. Još jednom Deleuze iz knjige o Foucault, institucije nisu izvorišta ili suštine i nemaju ni suštinu niti unutrašnjost. Radi se o praksama, operativnim mehanizmima koji ne objašnjavaju moć jer i ne pretpostavljaju odnose i zadovoljavaju se time da ih fiksiraju u vidu reproduktivne, a ne produktivne funkcije. Ne postoji država, već samo etatizacija i isto važi za sve druge slučaje. Znači, ne postoji institucija, grupa se obnavlja, mi se, treba da se neprestano izgovara da bi institucija mora da se neprestano institucionalizuje time što se očekuju oni koji nisu tu, koji nose upravo to, to kontr, to naporedno ili, ili ako hoćete to nešto što, što uzima u obzir nešto što nije, što nije tu. Derrida nekoliko, zašto institucija kod Derride pre svega, zato što je, zašto strah, mislim, zašto strah od institucije, zašto napor, pošto Derrida priča o instituciji uvek, od početka, od 83. godine pravi seminar koji se zove Filozofske institucije, gde analizira različite, različite, on ih zove ključne institucije zapadnog mišljenja. Nekoliko preliminarnih, da tako kažemo, preliminarnih uvoda u nekakav imaginarni institucionalizam Derride. Prvo, prvo je jedan Židov citat, znači, jedan citat koji podrazumeva da ja nisam jedan od vas. Znači, ja nisam član familije, ne računajte na mene, ja nisam tu, a tu sam. Znači, I am not one of the family, ili je ne suis pas de la famille, znači da ja, ne računajte na mene, ne računajte na mene kao, u istom onom kontekstu kao kod Deleuze, ne računajte da ću ja biti u porodici, ali sam ja tu u isto vreme, ja sam neko ko je lojalan stvari. Znači, nisam lojalan nikome od vas, ne zanimate me, ali sam lojalan stvari ili lojalan sam onome što, što, što zajedno gradimo. Drugo, to iz intervjua sa Ferrarisom knjige A Taste for the Secret, koja će biti sledeće godine oštampana na francuskom. Drugo, nije institucija nešto, to je ponavljano kad je Derrida pravio institucije. Derrida je pravio kolež, koji sam pomenuo, zbog krize filozofije u Francuskoj i učestvovao je u instituciji, u trajanju institucije velikih kolokvijuma koji u Seriziju i bio, kako da kažem, blizak Gandijaku, urednik toga i mislio to i otuda taj posljednji Derridin tekst o kontra instituciji koji se odnosi na kontrainstitucion Serizija. Znači, nije, kad je objašnjavao, kad je pravio tu alternativnu alternativni kolež, kad je objašnjavao zašto kolež, zašto nova institucija, zašto ona treba da bude van državna, zašto ona mora da bude NGO, a da je država pomaže, jer je što da te država pomaže, a da te ostavi na miru, on je insistirao da, da da nije institucija, ne, hteo je da skloni neku ustaljenu šemu, znači ne trebam ja da, da nešto, nije institucija nešto što dolazi posle dekonstrukcije, znači nije stvar u tome da, da mi sad nešto dekonstruišemo, sredimo, pa onda to što dobijemo, tu novu formu, to novo, da je to onda to što smo, to što, to što smo hteli. Znači, ovo treba da se zapamti. Ja pokušat ću da opravdam to, da objasnim šta je. Znači, nije, ne trebam ja sada da, nisam ja reformator, ne trebam ja sada da
objasnim, da razložim, da dekonstruišem nešto, pa kad to uradim, onda je to to. Ne u smislu samo što ja moram to neprestano da radim, nego nije to dovoljno. Postoje još neke tehnike koje od jedne institucije, od gerusije, čine kontr ili kontrainstituciju. Dalje, nema antagonizma, znači logika, antagonistička logika ne donosi ništa. Donosi logika razlike, ali ne logika antagonizma. Znači, imate kod Saint-Simona s jedne strane antagonizam, s druge strane asocijacija. Asocijacije ili insistiranje za asocijacijama. Znači, nema antagonizma, nije protiv naša ključna reč. Jedno veoma važno mesto koje ja nisam unapred preveo i koje ni ne moram, mogu ga samo na brzinu pomenuti, a koga interesuje mogu mu proslediti, to je seansa 24. novembra 90. godine koja je objavljena u Bulletin de la Société Française de Philosophie, gde Derrida daje uvodno izlaganje o stanju, aktualnom stanju i perspektivama predavanja filozofije u Francuskoj. I na jednom mestu, to je 10. strana, on insistira da ništa ne treba srušiti, da ništa ne treba uništiti. Ništa ne treba danas uništiti od institucionalnog porekla Francuske. Stavite koju god, Srbije, stavite koju god hoćete reč tu. Nije stvar da se uništi, nego da se pronađe ono što je najdragocenije u tom institucionalnom nasleđu i da je prva odgovornost, ako hoćete, da je prva naša odgovornost da ništa ne brišemo, eliminišemo i poništavamo. Znači, bez supresion, eliminacion, peremption. Stvar je u tome da se ukloni bilo kakav negativan element. Ne uništavati ništa, znači u stvari pronaći ono što treba da se ostavi u životu, ono što treba da preživi, ono što treba da se aktivno i produktivno transformiše, da se odbrani to što je dato, a što je isključivo mogućnost. I kaže, sad treba se skloniti izvan reči kao što su konzervativno ili revolucionarno, zato što su to kvalifikativi koji su malo značajni i malo interesantni. Radi se da se bude veran sećanju, veran zahtevima određene tradicije, odgovoran prema tradiciji da bi se, i to je sad poenta, da bi se izvuklo, da bi se ponovilo ono što je moguće, ono što je najviše moguće, bez uništavanja i bez urnisanja onoga što je najmanje moguće. Norma u tekstu iz 96. To su dva minimalna teksta, dva teksta od dve strane koje se zovu, prvi tekst se zove Norma et son suspens, ili Norma i manjak, ili Norma i, ako je suspens, anglicizam, pošto on se igra nešto što je u stvari u očekivanju, Norma i ono što se očekuje, Norma ili ono što je suspendovano, a drugi je Norma nužno treba da nedostaje. Radi se o tome da norma nužno treba da nedostaje ako je, i to je merilo da li je moj akt odgovoran, to jest da li je moj akt slobodan. Znači, moja sloboda mora da, moje delovanje i slobode ne sme da krši normu, nego mora da se desi tamo gde norme nema. Znači, moja sloboda treba da otkrije nedostatak norme. Moje delovanje treba da otvori mogućnost, ako hoćete, za konstituisanje jedne buduće norme. Dekonstrukcija u
1990. u pravu na filozofiju. Dekonstrukcija je jedna institucionalna praksa za koju pojam institucije ostaje problem. Za koju problem institucije i dalje ostaje problem. Ona ne uništava, ne diskredituje, ne kritikuje ostale institucije. Njen gest je nekakvo transformisanje. Drugo, apropo filozofije koja se u manifestu Gerusije pominje kao ključ, i ja sam ovde pozvan da koliko mogu vršim nekakvu filozofiju, da norma filozofije ili filozofska norma ne može da se redukuje na, u istoj knjizi, znači 519. strana, ne može da se redukuje na institucionalne pojave. Da filozofija prevazilazi svoje vlastite institucije, da je ona izvan institucionalna, viša od vlastitih institucija i da filozofija kao takva ima moć, i zato je filozofija, tu je nasleđe Husserlovo, filozofija ima moć da institucionalizuje sve ostale žanrove. Filozofija je filozofija ako institucionalizuje ne samo samu sebe i svoje vlastite institucije, nego ukoliko institucionalizuje sve ostale režime, sve ostale registre delovanja i govorenja. Na kraju, spektr, aveti, to jest utvare, Marksove utvare, 141. 142. strana o novoj internacionali, gde govori o instituciji koja nije ni tajna, ni bez ugovora, ni out of joint, ni bez koordinacije, ni bez partije, ni bez dela, ni nikakva nacionalna zajednica, internacionala u Marksovom smislu. To je pre svega nešto što je nova, nešto što ispada alijansa van institucionalna, on je tu poredi sa prijateljstvom, prijatelji, grupa, ali u isto vreme to je horizont tog mi je ključ koji je uslov da bi institucija prešla ili dobila odliku onoga što se zove kontrainstitucija. 1991. rešenje oko dekonstrukcije koje ćete videti sad na kraju se pojavljuje ponovo u tom što se zove kontrainstitucije. Znači, radi se o jednom, znači, šta je dekonstrukcija? Radi se o jednom od mogućih imena s kojim se opisuje ono što će se desiti, što dolazi ili što ne uspeva da se desi. Znači, dekonstrukcija se pre svega bavi onim, ili izvor dekonstrukcije je nekakvo očekivanje onoga što dolazi ili što ne uspeva da se desi, to su ta otvorena vrata tamo, i to je neznanje, jednostavno kontra institucija, koju ću sad pokušati da kažem preciznije nešto više o njoj. Kontra institucija podrazumeva da taj horizont očekivanja i onoga ili onog što nije tu. Stvari koja je u neprestano, stvari između nas koja je u neprestanom formiranju. Citat je iz, znači Derrida, u pitanju je 28. oktober 1995. godine, Derrida prima, pardon, 25. Juli 1992. Derrida prima legiju časti. To je govor koji nije objavljen. Objavljena su dva odlomka u njegovoj biografiji koju je napisao Peters. U prvom delu, u prvom odlomku, on kaže da ja bi ovo vratio, mislim, šta će mi ovo, jedna, kaže, tradicion maligni, jedna lukava tradicija mi kaže da bi bilo dobro da možda se pozovem na nju i da vratim sad ovo. A onda druga, onda kaže, pa dobro, a kako sam ja sad ovo, da li sam ja ovo zaslužio, odnosno šta znači zaslužiti od države, dobiti to, a onda kaže,
Uvek me je interesovala ta ironija institucije, jer institucija u sebi uvek ima nekakvu ironiju. I onda kaže, čini mi se da sam čitao svoj život, proveo u tome, pre svega svoj, i ne samo akademski život, proveo sam u tome da se m'explique, da se neprestano razračunavam sa zakonima i sa lukavstvima ove ironije, institucionalne ironije. I sad, kako govor taj odmiče, on kaže ovo. Bilo da se radi o pismu ili mišljenju, podučavanju ili istraživanju, javnom ili privatnom životu, ako i nikada ništa nisam imao protiv institucije, u pitanju je, kaže, kontr, protiv institucije, uvek sam voleo uporednu instituciju. I ja to sad se prvi put usuđujem da prevedem ovo kontr sa uporedna. To su ove iste institucije koje se oduzimaju sad na Kosovu, jer je to smisao uporednog. Znači, uvek sam voleo uporednu instituciju, makar ona i pripadala državi, ili još preciznije, makar ona bila i protiv, kontradržavna. Takođe, verujem, znači, kontrainstituciju, uporednu instituciju. Takođe, verujem da se objavljuje rat institucijama samo u njihovo ime, ne bi li im se time odala počast, izdajući sa svim značenjima te reči ljubav koju im posvećujemo. Ironija je što i predstavlja uzornu instituciju, instituciju par excellence, da država, sigurna da ne postoji apsolutna ospoljenost, vanteritorijalnost, koja bi je mogla osporavati, znači, državu ili suprotstavljati joj se. Znači, još jednom to sad moram. Ironija je što i predstavlja uzornu instituciju, instituciju par excellence, da država, sigurno da ne postoji apsolutna ospoljenost, vanteritorijalnost, koja bi je mogla osporavati ili suprotstavljati, znači, država podrazumeva da ne postoji ništa izvan države što može da dovede nju u pitanje, znači, država podrazumeva da ne postoji ništa van institucionalno, država na kraju i konačno priznaje uporedne institucije. Prepoznaje i priznaje kontrainstitucije, priznaje uporedne institucije, i to je trenutak u kojem izabrane, birane i potvrđene, one ponovo postaju poredak i legija, to jest počast, i to je ovo legion, izabrana vojska države, legija je, jel, izabrana vojska države. Znači, država na kraju i konačno prepoznaje, priznaje uporedne institucije. E sad, što bi da država upozna ovo? Prepozna, prizna Gerusiju, jel? Šta to znači priznati Gerusiju u ovom kontekstu? I to je trenutak, zar mi nećemo da budemo van institucionalni? Šta to znači van institucionalno? Zar onda izneveravamo Robespierre ako kažemo da smo van institucionalno? To je trenutak u kojem izabrane, birane ili potvrđene, one ponovo postaju poredak i legi. Šta je problem sa kontra? Šta je problem sa kontr? Znači, na francuskom kontrfason, kontrsignature, na primjer. Kontrfason je falsifikat. Znači, kaže se kontra način za nešto što je falsifikat. Kontrsignature, kada, na primjer, Mark koji je stipendista u institutu, traži stipendiju X u Francuskoj, on potpisuje svoju stipendiju dole, a onda ja, pošto sam u službi institucije jedne, ja imam više institucija, nisam samo državni službenik, najveće, ja sam napravio dve, još imam, koje neće biti tako lako priznate. Markov potpis je ovde, a moj je ovde, gde ja kontrsignatur, ja potvrđujem Markov potpis, Markovo prisustvo. Znači, kontra koje se tu upotrebljava i koje, nije sad to kontra izmišljeno, San Simonovo i Deridino, kontra u sebi prvo značenje sadrži protivljenje, sadrži suprotnost, sadrži nešto što je naspram, sadrži relaciju, sadrži
Znači, antonim od kontra je za, sa nekim. Znači, protiv je suprotno od sa ili za, ili protiv je suprotno od, u ovom kontekstu, unutrašnje politike ili unutrašnje stvari Gerusije. Jel? Kontra podrazumeva i odbranu, znači kontra protekciju, kontra podrazumeva opoziciju. Međutim, ono što je ključno jeste da kontra podrazumeva i juxtapoziciju. Znači, kontra podrazumeva određenu simultanost, određenu naporednost. E sad mene interesuju koji su, kako je Derrida tu izvukao, koji su to atributi tog kontra koji čine da institucija ostane kontra institucija i ne bude tako, ne preda se tako lako državi, odnosno preda se u tom smislu na isti način kako se Kolež predao. Država ti da malo kinte. Super. Kolež je funkcionisao tako što je bila privatna, to je NGO, asocijacija koja je finansirana od strane države i koja se i dan danas finansira sa garancijama apsolutnim na nezavisnost. Citat koji odakle dolazi ta kontra institucija je Saint-Simonov, nalazi se u trećem tomu njegovih sabranih dela i on ovako određuje kontra institucije. Na osnovu te čuvene prošlosti je proisteklo da su Englezi bili počinjeni dvema, znači on piše o poredi institucije u Engleskoj, da su Englezi bili počinjeni dvema sasvim različitim društvenim organizacijama i da oni sada imaju posvuda dvostruke institucije, ili još bolje, da su posvuda ustanovili kontra institucije svih institucija koje su važile kod njih pre revolucije, a koje su dobrim delom i očuvali. To se vidi tačno da je kontra institucion, znači dvostruke institucije ili institucije, kontra institucion, koje su, jesu dublo one, ali da su Englezi bili klikeraši, da su posvuda ustanovili i kontra institucije svih institucija koje važe i dalje jedna, i koje automatski, i da očuvavaju te kontra kao nekakve regulative ovih prvih. Sad niko ne voli, znači, nije dovoljno sad biti regulativ, nije smisao Gerusije da bude regulativ institucija drugih, nego da bude kontra institucija. Jel? Ako ima povelju, ako ima manifest, to je najmanje što ona treba da, na primjer, očekuje. Šta sad, kako bi sad te naporedne institucije definisali, odnosno, da li naporedne institucije, da li te naporedne institucije imaju u sebi elemente onoga što je Mark na početku rekao, da li dekonstrukcija podrazumeva da postoji nešto što ne može da se dekonstruiše. To u suštini nonsens, ali u suštini opet postoji nešto što, postoji jedan napor da se nešto opire institucionalizaciji, da ono što je kontra institucija, da ono što je kontra, ono što je naporedno, na izvestan način ne želi da se do kraja institucionalizuje. Želi da ostane u nekakvom stanju koje je kontra. Znači, još jednom, šta je kontra? U prostoru vis-a-vis, ogledanje, refleksivnost, znači dva entiteta stoje u prostoru i oni su u nekakvoj vrsti suprotstavljenosti. Kontra je blizina, znači nešto se dodiruje, tu je, ali je i dalje prostorno. Kontra je nešto što ima suprotan smer, znači nešto što kreće u suprotnom smeru jedno od drugog. Kontra su, je razmena, znači razmenjuje, u razmeni kontra ovog, kontra podrazumeva razmenu. Kontra je suprotstavljanje kroz reč, kontraparol, suprotstaviti se rečju. Kontra su takozvane, i to je to sad mesto, komplementarne vrednosti, to jest da dopunjujem nešto komplementarno ima u sebi kontrainstitucije. Kontrainstitucije dopunjuju, bez obzira htele ili ne htele, dopunjuju scenu, institucionalnu scenu, kupe sve ono što je izvan institucionalno, što je ekstra i što je preinstitucionalno,
i drže ga na marginama institucije. Na kraju, u tom tekstu koji se zove filozofski model jedne kontra institucije ili naporedne ili protiv ili kako hoćete institucije, Derrida objašnjava sad šta je to Serizi i zašto je Serizi ima odlike te kontra institucije i tu na kraju ja sam nekako izvuko šta bi to definiše, obrazlaže šta bi to mogla da bude kontradefinicija ili šta je to kvazi institucionalno. Upotrebljava nekoliko puta reč da je to ono što se ne može obračunati, izračunati, što se ne može iskalkulisati, da je jedna od ključnih odlika, to jest dve ključne možda odlike tog kontra ili tog protivljenja su da se ne možete sad niko staviti ovde, jer ne zna koliko, ne može niko odrediti šta je to tačno gerusija, zato što mnogo njih nije tu, neki su pred vratima, i tako da, a oni određuju tu stvar gerusije još i više nego drugi. Ne znamo, broj jedan, znači ne može se ukalkulisati, i broj dva, ne znamo šta će se desiti. Očekujemo nešto što, magija je šta će biti. Mislim, pokrenuto je nešto, tu je ovaj ciklus radikalnog, tu je povelja, tu je manifest, očekujemo, vidimo, ali ne znamo još uvek šta će se desiti, nešto će se desiti i to je to, jer institucija koja to nema je kontrainstitucija, je ta institucija koja, jel, pet odlika. Prvo, da nije državna, drugo, da radi kanonske filozofske tekstove, znači da radi najozbiljnije tekstove koji postoje u tradiciji zapadnog mišljenja, a ne najmarginalnije, ne margine. Treće, da je filozofija ključna, ali da nije metres, da nije gazdarica, to znači da ne dominira drugim žanrovima, drugim protokolima mišljenja, da je internacionalna, znači da nije isključivo lokalna, i peto, da je ne proizvodi nikakva zvanja, da ne daje, institucija koja ne daje nikakve počasti, ne proizvodi nikakve legije, časti, ne proizvodi ordenje, ne proizvodi, ali nasuprot proizvodi eksperimente. Ključio je eksperiment i ekspertiza. Ekspertiza i eksperimentalnost su ključevi te neke institucije koja još nije konstituisana, odnosno koja je konstituisana, ali je i dalje otvorena i dalje je naporedna. Na samom kraju ovoga teksta Derrida podsjeća da na omotu knjige Sposobnost suđenja, koji je očigledno redigovao Lyotard, pišu sledeće reči. Sudija treba da sudi bez utvrđenih pravila i njegov sud može sačinjavati pravo. Ta obazrivost jeste vrlina rukovođenja bez kompasa. Ta obazrivost jeste vrlina rukovođenja bez kompasa, pre institucije. Derrida nastavlja i završava. Orijentisati se bez kompasa, to jest i mnogo pre institucije. Hvala vam lepo.